Anita Stanojlović i Lazar Čolić-Zola pričali su u radionicu, tu se zadesila i Anđela Đuričić. Nakon nekog vremena došla je Miljana Kulić i prizor koji je videla nije joj se svideo. Neću da se mešam u ljubavne rasprave, kako si kvaran? Pitala sam je da prizna da li voli da se druži sa tobom. Vi se ljubite za laku noć. Je li ovo izgleda kao prijateljska rasprava, smejala se Anđela. Ja sam ovog sit mogu sa svakim ovo da uradi, mene ovo ne zanima, rekao je Zola. Miljana ušla i napravila haos kada ih je videla zajedno u radionici. Završili smo svaku komunikaciju, više mi se ne obraćaj, rekla je Miljana. Ona je ušla da priča sa mnom, kazao je Zola. Ali Miksi, ona je ušla unutra, rekao je Ša. Ša je počeo da šiša Zoli, kazao mu šta zapravo misli. Malo je stalo do tebe, iskren da budem, što bi tražila da priča sa tobom.